Ja mi Suto u odličnoj poziciji. Ohoho! Možda nije još kraj. Dve sjajne glave mi Sute. Ka rampi dobio je bombu i sada Fallen mora da klačuje 1 na 2 protiv mlađanih igrača. I dalje su se igrali sa Lego kockicama kad je Fallen osvajao svoje prve trofeje u Counter-Strike-u. Pa da vidimo da li iskustvo može da savlada mladi talenat, ali 20 sekundi je samo na satu. Fallen mora brzo da radi ako želi da ovdje ima šanse. Naći će prvog, naći drugog! Šta je ovo bilo od Fallena? Vratio nas je u vreme kad je bio jedan od najboljih igrača na svetu i dobio je sjajnu rundu za igrače Liquida. Ovim je možda i završio celu mapu. Pa mislim da ovaka play... Odmah idemo na treću mapu. Odmah, okay. Bukvalno kakve dve runde odmah. Mislim da skratite muke Vitality i zaboravite na ovaj vertigo i idemo.